I veliki pozdrav svima. U ovom tutorialu želeo bih da pokažem kako sve možete da pišete CSS. Znači, na primjer, sada imamo ovako jedan basic HTML dokument i ovako sada kada sačuvamo, imamo jedan naslov, imamo jedan paragraf. To je za sad ok, i ovako kada refreshamo, dobro. Sad, tu gde vam je folder, znači ovo još iz HTML serijala, ako nemate, na primjer, neki CSS dokument, znači hoćemo da koristimo eksterni CSS, kliknemo ovde, recimo sada na New Text Document, i onda kliknete File, Save As, i sačuvate kao All Files, i sačuvate tu, na primjer, napišete Styles CSS. I onda, znači mora imati ekstenziju CSS. Ali gledajte da je ekstenzija All Files. I sad kliknut ćemo tu, Edit in Notepad, i ovako sada. Znači sada ja imam HTML dokument, vidite, znači u ovom dokumentu mogu čak i ovako da uradim, samo moment, ne mogu, znači imam sada H1, header 1, i imam paragraf. Sad, ako biste hteli da koristite eksterni CSS, koji je faktički u istom folderu, onda treba tu, posle heada, da kliknete sledeće, napišete sledeće. Otvorite tag, pišete link, i onda pišete rl, i onda ovde ćemo napisati znači style sheet. Znači ovo je u pitanju CSS dokument, i naravno da biste ga ubacili, onda pišete href jednako. I kako vam piše taj CSS? Meni piše styles.css, i zatvorim tag i ovo sačuvam sada. Sad, ovde u eksternom dokumentu, na primjer tu, style CSS, mogu na isti način sada da radim da preuređujem tu HTML dokument. Znači, prvo ću napisati body, otvorim vitičastu i ovde sad zatvorim jednu vitičastu zagradu. Kako mi je ovo sada? Mislim, nemam tu opciju. Dobro. Napišem body i sad ovako, ajde da promenimo background color, znači imamo background crtica color i stavit ćemo, na primjer, light blue. I onda šta ćemo još da uradimo? Headeru 1 ćemo da promenimo boju. Neka color, znači broja teksta bude, šta ja znam, navy. To je jedan specijalan tip boje. I da bude u odnosu na levu stranu pomeren za 20 piksela. Znači pišete margin, crtica left, stavite dvotačku, 20 piksela, tačka zarez, sačuvate, ctrl-s, i znači ovo treba da utiče na ovaj naš HTML dokument. Odemo tu, refreshujemo i ja ga. Znači ako možete da vidite, malo je pomereno za 20 ulevo, ovo je navy boja, i znači light blue je background. Znači ovo je jedan od načina kako možete da dodate CSS. Korišćenje unutrašnjeg HTML, znači unutrašnjeg CSS-a, znači ako nećete da koristite eksterni, mada često ćemo sada koristiti eksterni CSS u ovom tutorialu, znači radit ćemo na ovaj način. Ali, recimo sada ćemo ovo izbrisati. Znači, ovo kada izbrišemo, znači ovaj style CSS nema nikakvu ulogu. Ako želite da koristite unutrašnji CSS, znači između heada, napišete sada ovako style, tu, i ovde sada napišete kosu crtu style, znači otvorili smo style tag element. Sad, znači možemo uraditi sledeće, body, otvorimo zagradu, background crtica color, napisat ćemo linen, tačka zarez, zatvorimo, i sada uradimo H1, color neka bude sada maroon, tačka zarez, ovde sad stavimo margin crtica left 40 piksela, tačka zarez, i ovde zatvorimo
vitičastu zagradu. Sada kada ovo sačuvamo, onda znači, koristite znači, unutrašnji CSS, što još je pomeren za 20 piksela udesno. I treća metoda koja je kao preovlađuje sve. Znači, kad biste vi pisali ovde CSS unutar tagova, to se zove inline, onda to je inline CSS. Kako on radi? Pa ništa samo, ali to se često izbegava. Zašto? Zato što dosta bude neuredno i nije baš čitko. Znači, ajde, ovo ćemo izbaciti. Znači, ako hoćete inline, znači u tagu da pišete, onda pišete style, jednako, color, znači možete kombinovati unutrašnji, eksterni i inline, znači ako je nešto kratko, onda možete koristiti ovako, znači ako sad imate, recimo, hoćete plavi tekst, pišete tačka zarez, i ako hoćete da je tekst u centru, pišete tekst align center, tačka zarez, i onda, znači, sada ovaj style će biti u sredini. Ako, recimo, kod paragrafa hoćete da menjate nešto, na primjer style, napišete ovako, znači color red, crtica, sačuvate. Onda, sada kada ovo refreshujemo, evo ga, znači dobijete naslov je ovakav, paragraf je ovakav. Sad, inače praksa je taka, ako je link pre onog styla ovde, pobedit će kao eksterni, znači ako je style pre eksternog tu, onda će pobediti unutrašnji. Ali uvek će inline provladati. Znači, ako vi sada modifikujete nešto u eksternom tu, i imate ovde, pobedit će ovaj. Znači, samo zapamtite to pravilo. Znači, ako gledate između eksternog i ovog style koji je u headu, ono što je prvo napisan, preovlađuje drugog. Ali, ako pišete inline, on uvek preovlada sve ostalo. To bi bilo to i hvala što ste gledali, vidimo se onda u sledećem tutorijalu.